na zasebe te priče. Jer znaš ti da ja nisam slučajno zadeva na ovu poruku. Moja sledeća stanica je starački dom. Čula sam Luku kad je razgovarao sa upravnikom za mesta Luka, da sam ja njega čula. On mu rekao, kaže, nemojte Luka, kaže mu, on vas kaže, rano je, kaže, za vašu Jadranku, ide u starački dom. Još, mada, ako možete. Ma, Nado, meni je zbog nje loše. Ma, znaš kako ti je to dete bez majke, kiše vreme, bez drške na vetru, pa sve, luja. Sve jedno drugo ždere.